Faz muita gratis velhos, tem. Dance, special dan, jedan radosan dan. I ovaj, hoću da vam kažem, u stvari hoću ceo današnji dan da vam zabeležim i da podelim sa vama moju radost. Danas je dan kada ću vam pokazati, znači, gde sam ja živela prve 2 godine mog YouTube života. Znači, sve one videe koje sam snimila u prve 2 godine na mom kanalu. Živjela sam na Fruškoj gori, na našem imanju i danas ću vam pokazati kako to imanje izgleda. I ono što je u stvari najveća radost danas, to je da, znate onaj osjećaj kada ima tako jedan, ja to zovem feng shui, onako jednu energiju koja je recimo ustajala u vezi nečega, bilo šta da je. I onda tu energiju tako koja tako stoji na određen način koji vas nervira, nervira, nervira i onda odjednom vi imate moć da promenite tu energiju i promenite taj feng shui, uvezite neke stvari ili nije bitno sad, to može biti i odnos ili šta god. Danas će to da se desi sa našim imanjem, pošto smo se mi veče do tamo borili sa onom traumom. Inače, to je imanje koje je onako baš quite big, znači baš je veliko. Koliko ima, no, 3, 3.000. 4.000 metara kvadrat, tako nešto. Skoro 4.000 metara kvadrat. I večito smo se tamo patili, znači sa travom, kosili sa kosom, onom pravom kosom. Imali smo neku kosilicu koja je mehanička, ali to nikad nije, mislim, moglo da se, kako je malo pokusiš, ono izraste vamo, namo, i uvek smo se borili sa tim, i uvek je to bilo tako nekako zaraslo. I ono, smo se patili s tim i nerviralo nas je, izgledalo je zapušteno i nismo nikad imali uslove to da sredimo. Kad živiš tako negde, najbitnije ti je da je pokošeno sve. Tako da smo juče kupili konačno, konačno, jednu viličarku motornu, u stvari na benzin, jel tako? Znači pravu kosilicu koja izgleda kao zmaj. Znači, pukli smo para juče i kupili smo je i danas idemo da kosimo. I hvala Bogu da su najavili, znači danas, gledali smo non stop vrijeme, biće danas sunčano i sutra i preko sutra. Tako da, a sutra slavimo Lecin rođendan, by the way, tako da ćemo sve to lepo da sredimo i doći nam naši dragi ljudi, jako baš ćemo se super provesti. I hoću to sve da podelim sa vama. A današnji dan specijalno, zato što danas će naše imanje da procveta, znači ono, ugledat će svetlost dana. I konačno, znači konačno. Tako da smo jako, jako happy i možda nekome sad to zvuči suviše obično, ali nama je to kao ono, ne znam, ne mogu da vam objasnim koliko smo presrećni u vezi toga. Imaš ti nešto? Čuvam snagu za koše. Da, inače, kosilica je toliko velika da ja uopšte ne mogu da je guram. Znači, ono baš je ogromno. Nema 30 kilo. Vidjet ćete na snimku. Tako da, sad se lagano budimo i idemo u pohod. Ljubim vas puno. Ja se još ne budu. Cacka! Ćao! Šona, i ti si tu, Mila. Evo, idemo na imanje, kao što sam vam rekla. Putujemo, evo, posle manjih priprema. Uspeli smo da ubacimo Većih kosilicu. Evo, malo ću da vam pokažem kako izgleda krajolik. E, pa nismo ga zvali da mu čestitamo. Kasnije su. Nisam se ni setio do pre Jo, pa jeste, njemu je dan za mnom, to sad se sada. Ne mogu da verujem. Samo cacka, znaš. E, rekao, Zoki, Tuna jure stvarno smi. Tuna jure Pa šta, kaže to dan, ovamo, da. E, to mi baš sliči na Kako dobar ovaj kadar. Kao, super je kadar kad se ja vidim u njemu. Ne, nego samo se vidi iza drveća, razumiješ, ne vidi se samo kolima, sad kao da letim. Ispruži ruku, kao super. Evo ide ovo brdo. Tuna jure smi keridan, tuna jure spod favor, era sama da mi vidi.
Nek te tješi ruka moja. On je meni malo nakon ja radice. Ja uzoru. Znaš. Goran Karan? Da. Totalno. Malik je ono kao... lud. A što onda mi idemo na njegov koncert? Zato što sam ja njega slušala u srednjoj školi i... išla sam Ivanu na živce, razumeš? Kako je dobro i slako da letim. Šta je ovo? Samo neki kamioni ispred nas, čoveče. Od njega se ne vidi put. Ti ne plači dušo moja, što je ovo zadnja noć? Ja, evo ga ovaj mali. Sećate njega? Da. O, mališa. O, čekaj, evo. Evo, stigli smo. Evo, dragajci, svetlosti, ovo je nacionalni park Fruška Gora. Rararara. Tu na jore smikeri. A ne, to mali. Jo, ja ću buditi. Evo nas, stigli smo. Ovo je mesto gde smo mi živjeli. Majko Mila, koliko je trao. Ti si Mila! Oh, oh. Čeče, šta se dešava? Da. Šta? A. Ti si moja dnes. Kad bi mogla da vam objasnim koliko ovdje miriše lepo. A, evo je. Caca se ovdje porađa. Ma, izgrebala, ne znaš kako mi je. Koji ću ja dupka nabati? Znači. Šta li je to u travi? Medena, jesi se osrala? E, meni se jako piške, tako da ja sad idem gore. A vi idete sa mnom. Evo ovako, ovo sve levo što vidite. Znači sve ovo do dole, skroz. Bedać sa mnom, odmjelo. To su sve šljive. Ima bijele šljive. U stvari imaju par višanja, uglavnom su sve šljive. A ovo ovdje s desne strane, to su sve ove breskve. Hajdemo. E sad idemo gore. Evo da ovdje se baš vidi divan pogled na Frušku Goru. Predivno. Pogledajte. Pa šta to radi? Neko je bacao kore od banane. Možda da sam ja. A ovo je naša kućica u kojoj smo mi živjeli. Da. Evo ovdje gore, znači iza kuće su, ovo su sve orasi, a iza ovih orasa, pošto mislim sad je sve to zaraslo, ne možete to da vidite, su ovaj, a ja se bojim od njim, pošto ovdje ima jako puno ovih zmija. Ovaj, bojim se da idem po ovoj travi. Tamo je skroz iza voćnjak, znači tamo ima kruške, kajsije, jabuke, gomile jabuka, ne imam pojma nija šta sve ne. Tako da, ovaj, eto, to je to. A ovo je naša mala ronula kućica. Ja vidite odavde kakav je pogled, predivan. Mila, pa šta ti mene gledaš? A ovo nam je ovdje mali vrt. Znači ovdje dole su, ima vrušt, lavanda, smokva, ruže, pite boga šta, hibiskus, ovo je turski orah, lešnik, japanski, kesten, mimoza, i tamo gore oni orasi što sam pokazala, to je iza kuće. Ova jedna jelka nam je polegla, to moramo da ispravimo. Ovo nam je ovdje lešnik i ovo isto lešnik. Ovo nam je velika jelka naša gigantska. Ovo su mušmule, ovo ovdje, ovo je višnje iza, šljive, ovo nam je kajsija. Idem da vidim šta mi rađemo. Medena! Ajde, pa tu si. E, ne znam šta, znači non stop ima pesma. A? Pa što guraš? Zato što će ovdje biti starting point. Aha, aha. E, dragi moji, ovo je naša villagerka. Išla sam da piškim. Aj, leci, ubaci u drugu, samo tebe čekam. Ne, ona je ono, laganica. Ceo svet se okreće oko nje. Opušteno. Ona jede bananu, za jebi. Ja sam funkcionerka.
Evo, ću da vam pokažem moj doručak. Znači, 15 banana. Pokazujem doručak moj. Znači, 15 banana koje su tačkaste, zrele, dovoljno, znači, ukusne, pune šećera, svarljive, fantastične. Savršenstvo. Opet ja sam pesma, o Bože. Evo Luka, da se zasadi. Žiju kakva stonoga. Skonto je ovo. Vidite vi, ovo je moć vegana. Caska, pokaži im moć vegana. Opa, vidite i to. To se nosi, trči i nosi. Ovo je jedan specifičan sistem za dostavljanje vode. A ovo ovde, ovo je česma. E, imam da vam pokažem ove. E, da, ovo je jako bitna stvar. Da vam pokažem, znači, kako vaša ratnica svetlosti. Znači, recyclinguje. E, ovo mi donosimo, znači, ovo su džakovi koji mogu da se operu, isperu i onda da se, znači, recikliraš ih non stop. Znači, sve što pojedemo, sve donosimo ovde. Evo, ovde sad imamo dva džaka, ima kući još dva da se donese, ali nisu mogli danas zbog ove kosice, ne može stane. Znači, sve, bukvalno sve sakupimo, sve što je organsko i pošto znate da imamo i ove morske prasiće, znači i piljevine od njih, sve, kore, voće, povrće, sve, u ovaj džak i onda donesemo ovde i gore prospemo tamo kod jabuka, ima jedno mesto i vraćamo se, jer ja prosto ne mogu, znači ja ne mogu da bacim u kantu sa plastikom ili sa ne znam nečim, da bacim ovako nešto organsko, znači mene ono srce boli od toga i ja to jednostavno moram da, to je jače od mene. I preporučujem to svakome od vas. Sunce moje. Mila moja, sunce moje. Oj, tata. Gdje tata? Kliku. Čekaj, piše ono crveno rec, onda snim. Da. Ja mislim... Idi, požuri. Kontam onda da nisam ni snimio onaj put. Pa nisi. Treba da uključimo taj zvuk, razumeš? Ne, treba zato što mene iritira. Neću da puno. A snimio sam. A ja kad sam uzela ono, piše... Ja kliknu kao da zaustavim, ono piše rec, rekao, jao, kakav retar. A stisnu sam, ali nisam izgleda do kraja. Hajde, reci ljudima, ono, pa da legnem, da spavam. Nemam snage. Evo, dragi moji, ranci svetlosti, upravo smo došli do jedno 60% snage. Barem ja. Daj da im pokažem, u stvari pokažem ti. Ma ne, ja mogu. Evo, gledali smo ovaj cijel deo ovde. Ja sam lično uradila sve ovo dole, molim vas, jedan veliki aplauz. Znači, ovo sve ovde u šljivama, ovaj put. Ivan je uradio sve ovo ovde, što iza medene. A medena spava kao da se ništa ne dešava. I uradio je gore ovde, skroz ovaj put, iza mene. Tamo. Ne znam se koliko se to vidi. Tako da ovde. Pa vidi se, evo vidi se razlika ovde kad... Kolika je ova trava. Skontali smo da u stvari smo sad uradili najteži deo. Pa jest. Ova trava gde, ova ovde je bila, znači ono, majko rođe. Ma ovo ostalo je boze bre, ova ovde je najteža. Da, evo popili smo i vodu. Imao mi još vode? Imamo još jednu tu. Imao da još vode. Osmo litru. Tako da, eto, to je za sada, a pokazat ću vam dalje, znači kad uradimo sve, u stvari nećemo mi danas uraditi sve, mislim da ovo je kod toga. Sutra. Ali da, sutra. Ljubim vas. Pa, Silica.
mi nogu, a te će bol. Nemoj da kriješ, ali te bolu leđe ili te... Ne bolu. Znači bolu. Tuno jores, mi querida, tuno jores, por favor. Si čučala danas dok si radila? Priznaj sad. Da sam čučala i da nisam čučala. Teren mi je bio blentav, razumeš, pa sam onda zbog tog mora. Inče, kad god mogu ja... Pazi, ima jedan dobar motiv da čučaš. Što? Pazi, ako ne čučeš, na kraju ćeš da puziš, pošto neš moći ja kuć. Jel imaš špagete kući? Šta to bih? Imaš špagete kući? Ja jedem samo ove, bez glutena, nemam pojma. Ima, ima. Skuvani ću. Ne, ovako, suvo parni. Nemija. Leda u nas. E, ajde, otpevaj mi, baš mi jako lipa parni. Nisam je dugo čula. Što me zajeb? Ja, Bože, progledala baš ti sam. Imam jednu pesmu ti otpeva. Mogu ja da naručim je? Može. A Ivane, ti to hoćeš i sutra da kosiš? Uno jore, mi querida, uno jore, por favor. Eres tu. De mi vida, eres todo mi amor. Gde ta pratnja? Na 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 la la la. Govor tela. La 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 la. Pa drži Ivane malo ti snimaš Šaban jedan vidi kog. Ne. Baš je dobro bilo. Vidi. Puta deta u glavu ovako samo. I ne plači dušo moja. Češ da vas snio? Ne, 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 baš se vidim. Ne, dira, jebote. Ovo si nas kroz. Isporemetio si ovo. A vi ste i ovako poremetili. Čekaj, pa morat ću sad izpočiti. Čekaj. O, odlično se. Ivane, nemoj sada da štucaš, da se smeš. Ajde, pevaj. Mogu da fleksujem stomak? Nemoj! Nemoj pokvariti! 3, 4, sad! I ne plači dušo moja, ko je ovo zadnje. Nek te teši ruka moja, tvoja. Ja ne znam, leci, kaže si. Ja bih rekao, čekaj, vidi. Kako ovaj tuno? Molim? Tuno, ova pesma o tunama. Koja? Pa tuno. Malo neka brže, ljude mi se u glavi. Tuno jores mi kerida, tuno jores. Dragi moja, ti sad ustavljamo će crko za. Danas je drugi dan. Kako radimo? Ove. I napredujem, mogu vam reći, ja smo baš dosta pokosili i sredili. I ove... Gledam Ivana kako posi. Ove, i hoću da vam pokažem kućicu u kojoj sam ja živela, znači ono što sam rekla prve dve godine, znači snimanja videa i ove, da vidite kako to izgledalo. Evo, ako znači ovo je terasa. Ove, gde se sad trenutno nalazimo. Ove, ovo su naša vratanca. Naš prozor od naše sobe. I ovako to izgleda. Znači, ne bojte se, malo je jezivo sada, ali... Znači, ovako ovde je jedna prostorija. Orman, u kojim jednom prilikom ušla zmija. Znači, to je bio ovaj susret treće vrste. E, ovo je druga sobica, znači ovde, ovde nam je bio krevet, tu smo spavali i ovde je bio moj sto i ove, tu sam držala mali reflektor i ovde, ako se sećate, je bila ona velika pozadina ove, iz mojih prvih videa. Pozdrav moji dragi vesnici i svetlosti, dobrodošli u još jedan video. I odatle je pogled. Jedno sada će moći da fokusira na Frušku goru. I ove, i to je to. Znači, nismo imali vode. Ove, imali smo struje, neredovno. Nismo imali vode. Ove, snalazili smo se, znači, kako znaš i umeš. I ove, kasnije kad smo dobili vodu, onda smo bili presrećni. Dole ovde, iz ove jelke sam, ove, napravila onako kao neku malu ogradu, pa sam napravila dole
iskopala sam rupu i onda smo se tu, onako stavila sam dve daske i onda smo se tu tuširali. E da, htjela sam da vam pokažem, znači, evo gdje gore, tu je bila naša antena za internet i to mi je bilo najbitnije, znači da imam za video da uploadujem i da imam da internet, da idem da gledam. Eto sad znate u kakvoj sam kući ja živjela i jako mi je drago što sad ovo sve sređujem, onako baš se osjećam, ne znam, srce mi je ispunjeno skroz. Presrećna sam, danas vam došli i neki naši rođaci, došli moj ćale, baš baš onako veselo. Evo ovdje iza, ovdje kod ovog drveta, tu sam snimila moj famozni video, koji obožavam i koji se zove najbitnija odluka u mom životu. Znači, ovo je šargarepa, plavi patlidžan, tikvica, viršla, veganska od soje i, kako zove ovo, pečur. Ona pa da. Da, ili stopom. Stopom. Možete ispale iz stopa. Što mi na snimku imaš skroz riđu kosu, od sunca. Majke. Koliko košta taksi do raskrsnice tamo, a? Ajde ga nađe se. Pa 70 evra. I do vesla. 20. Nije valjda 70. Te 20. Mi smo, ja mislim da smo, da, da. Od željezničke stanice, da. 70 evra? Da. Ali skroz do vesla. Doći ćemo na raskrsnicu po tebe, šta je tebi? Ostavimo je. Tate dolazi posle 3 dana. Jebe nam sveta! Bila sam u Porto Rožu! Nećeo mi doći. Hoteli malo pancu. Da.